ste bili jedan od onih koji je izdržavao sve ovo veoma hrabro, ali ste se borili unutra sa samim sobom, s obzirom i na visok pritisak i na zdravstveno stanje. Ovi ljudi iza su izgleda odlučili da vi prestanete. Pa da, zbog njih smo i prestali. Štrajk glađu. Jer oni su nam bili podrška. Jedino je, teška srca ste se odlučili na ovo. Želili ste da ostanete i dalje? Pa, hteli smo da ostanemo dalje do kraja. To što smo zahtevali faktički, nešto se ipak dogodilo. Da, imali smo mali pomak u svemu. Koga imate kući, kome se vraćate kući? Imam tri kjerke, suprugu, otac, majka. To smo malo pre rekli, u svemu ovome možda je to najbolje i najlepše, vraćate se svoje porodice. Da, da.